pozitivno mišljenje o sebi i treba da ga imamo. Jer ono što donosi globalizacija i što donosi kapitalizam u koji mi upravo ulazimo, to je merenje ljudi po konverzijama i merenje ljudi po kursu i merenje ljudi po valutama i po novčanim jedinicama. Ono po čemu mi istorijski ne možemo da se merimo. Tako da iskoristimo ovo, makar je jedna stvar dobra bila u onome što smo prošli pod prokletim Slobodanom Miloševićem, gore u paklu više miliona godina, je to što smo naučili šta je dobro, šta je loše. I u suštini ono što, što nama sledi to jeste put u Evropsku uniju i to niko ne može da zaustavi, ali... Sama činjenica da ste živi je dovoljno neverovatna i dovoljno ohrabrujuća da možete raditi u životu šta hoćete i da sami sebi postavljate granice u onome što radite. Šta god to bilo. I pritom imajte na umu da postoji još 7 milijardi takvih. I to je to. Hvala na pitanju. Super.